Svaki četvrti građanin Evrope boluje od nekog oblika zapaljanskog artritisa, dok je u Srbiji broj obolelih oko 70.000. Ko može da oboli od neke reumatske bolesti, koji su faktori rizika i kako žive oboleli u Srbiji, to će nam reći doktorka Mirjana Lapčević, predsednica Udruženja obolelih od reumatskih bolesti, i doktorka Tatjana Živanović-Radnić, ona je reumatolog. Možete sve jedno, kogod hoće, samo se smestite. Prva varijanta je bila... Udobno. E pa, ovako, ja bih odmah počela sa vama, gospođo Lapčević. Rekli ste jednom prilikom da svaki drugi pacijent, ukoliko se ne leči adekvatno, posle 10 godina postaje invalid. I to zvuči prilično zabrinjavajući, imajući u vidu da ljudi, kada se pomene reuma, to baš i ne shvataju ozbiljno. Pa mi sad kažite šta može da bude ozbiljno i koliko je ozbiljno? Evropska liga za borbu protiv reumatizma 2010. godine izdala je Briselsku deklaraciju u kojoj se tvrdi da u Evropi svaki četvrti građanin, bez obzira na doba, da li je dete ili odrastao, boluje od nekog oblika hroničnog reumatizma. Međutim, u Srbiji ima, kao što ste rekli, oko 70.000 obolelih od hroničnih artritisa. Reumatoidni artritis najčešće, odmah iza toga možda tu su, ankilozirajući spondilitis, psorijazni artritis, i ono što je najtužnije, 2000 dece u Srbiji boluje od juvenilnog oblika artritisa, i moramo znati da ta grupa bolesti kojoj možemo dodati i sistemske bolesti vezivnog tkiva, u kojima se također pojavljuje artritis, kao što je lupus, kao što je sistemska skleroza, Sjogrenov sindrom, onda to bude oko 100.000 verovatno obolelih mladih ljudi. Mladih ljudi. Znači, te bolesti se najčešće javljaju između 20. i 40. godine života. A negde u javnosti, među ljudima, važi ono, reuma, to je rezervisano tamo kad budemo stariji. Pa, rekla sam da 1.800.000 ljudi u Srbiji prema toj proceni bi trebalo da ima neki oblik hroničnog reumatizma. Najveći procenat boluje od degenerativnog reumatizma. A to je karakteristično za srednje životno doba i starije od 65 godina. Može se javiti i kod mlađih kao posljedica preterane fizičke aktivnosti, sportskih povreda, povreda pri saobraćajnim udesima i kada se razvijaju artroze. Tako da problem reumatskih bolesti je mnogo veći nego što građani mogu da shvate. Bol od reume može biti veoma različit, i bol koji se javlja noću u miru, koji je praćen jutarnjom ukočenosti, mora da pobudi sumnju kod građana da se radi o toj grupi autoimunih reumatskih bolesti. E sad, doktorka, šta je to reuma? I kada kažemo reuma, to mislimo na čitav spektar, više od 200 bolesti. Koje su najčešće, a koje su najopasnije? I kako da prepoznamo? Pre svega, dobro jutro svima ovde, i volio bih da pozdravim naše pacijente, i sadašnje i buduće. Čini mi se da oni pomno prate ove nastupe i mislim da je jako veliki odziv. Te tako ja ovom prilikom bih htjela da kažem da tek u skorije sam vreme shvatila da je zapravo ovakva vrsta nastupa jako važna i da na ovaj način jako dobro i brzo i lako dolazimo do naših pacijenata. Ono što je jako važno da kažemo, a odnosi se na vaše pitanje, to je tako je da postoji jedan čitav niz reumatskih bolesti, i u narodu se sve to zove reuma, i to je sasvim u redu. Ali moramo da znamo da zapravo sve te reumatske bolesti delimo u dve velike grupe. Mislim, to je sad ovako da kažem kolokvijalno, nije ništa crno-belo, jel, sve se međusobno preklapa, ali to su jedne dve velike grupe. Jedna je degenerativni reumatizam, a druga su zapaljanske autoimunske bolesti. I kako se one prema svojim simptomima razlikuju, tako se razlikuju i u populaciji koju
napadaju, odnosno populaciji koja se razboljeva od ovih bolesti. Tako da je jako važno da kažemo da u ovu grupu zapaljenskih autoimunskih bolesti najčešće spadaju pacijenti koji su mlađe životne dobi. I upravo je zapravo ovo nešto o čemu stalno treba pričati, jer čini mi se da su stariji sugrađani onako dosta budu i zabrinuti i ažurni, tako da dolaze kod lekara mnogo češće nego mladi koji u početku svoje simptome i tegobe malo negiraju. Negiraju, pa se malo možda i plaše onoga što bi mogli čuti i tako. Onda se vreme troši. U ovim bolestima vreme je jako važno, zato što su to zapaljenske, autoimunske bolesti, hronične, koje traju doživotno. Tako da što pre bolest otkrijemo, što pre postavimo dijagnozu... A šta tačno treba da shvatimo? Šta da prepoznamo? Dakle, ima tu par nekih ključnih stvari, a to su taj inflamatorni bol koji se pojavljaju u svim ovim bolestima. Ako su u pitanju artritisi, dakle zapaljenje koje se javlja u perifernim zglobovima, to su jutarnja bol i ukočenost kao i otok perifernih zglobova. Dakle, ako vas ujutru i tokom noći bole zglobovi, ako primetite da su otečeni, molim vas, odmah se javite lekaru. Znači, tokom dana, posle nekog težeg rada, može da se desi da vas zabole ruke, da vas bole zglobovi ako ste nosili nešto teško. Ali ako se to ponavlja neko vreme i ako je to jutarnji bol nakon odmora, znači, vreme je da se obratite lekaru. Naravno, neće svi dobiti dijagnozu zapaljenske bolesti, ali u suštini jako je važno da ne propustimo one koji će zapravo dobiti tu bolest. Kada je vama dijagnostifikovana bolest i kako ste vi shvatili da imate problem? 42 godine sam imala i ja sam tada bila u usponu nekom, znate, i profesionalnom, i porodično, mlada, majka dvoje dece, suprug uspešan također. I samo osvane jedno jutro i ja shvatim da sam potpuno nemoćna. Da ne mogu da ustanem iz kreveta. Kako, sve vas boli ili ste malaksali? Pa, u suštini sam se prehladila. Imala sam običnu prehladu koja je trajala nedelju dana. Znate kako u narodu kažu? Prehlada se leči 7 dana ili nedelju dana. A isto je, jel da? Bitno je mirovanje i korišćenje vitamina, dosta tečnosti i to bude bolje posle nedelju dana. Međutim, ja krećem u drugu nedelju, meni sve gore. Malaksalost ogromna, bolovi u sitnim zglobovima, ali meni je bio dominantan to brzo zamaranje i malaksalost. Tako da sam ja prvo pomislila da sam možda tokom te virusne... Ali i meni bi sad, kad kažete to brzo zamaranje i malaksalost, najmanje na što bih mislila to je... Pa ja sam prvo pomislila da je Coxsackie viremija, znate. Neki virus, nešto, to bi mi prvo bilo da... Međutim, proverila sam na Torlaku, nisam imala Coxsackie. Drugo što sam pomislila, to su bile reumatske zapaljenske bolesti, autoimune. I onda sam uradila reuma faktor u Gradskom zavodu za javno zdravlje i kad sam videla da je on jako visok, odmah sam otišla reumatologu. Ali ja sam bila u prednosti što sam lekar, znate, i što sam neke stvari već znala i što sam kao lekar našla preko kolega mogućnost da dođem tada do profesorke Radmile Petrović, na kojoj sam doživotno zahvalna. Prvo zato što mi je vrlo brzo postavila dijagnozu. Zašto je to važno? Važno je zato što na nivou doma zdravlja se ne može postaviti dijagnoza reumatoidnog artritisa, jer mi u domovima zdravlja radimo samo osnovne laboratorijske nalaze, a znači imunologiju ne radimo. To se radi na Institutu za reumatologiju. Drugo, dijagnozu artritisa postavlja reumatolog. On je kompetentan da postavi dijagnozu i da započne specifično lečenje. Ja sam profesorki zahvalna što je ona vrlo brzo postavila meni dijagnozu i ono zbog čega sam još više zahvalna, što je shvatila kakav sam ja tip ličnosti i našla ključ da dođe do mene. A ključ je da vi slušate ono što vam savjetuje reumatolog. Bilo da se radi o lekovima, bilo da se radi o stilu života. Ishrani. Tako je. Znači i san, i fizička aktivnost, izbjegavanje stresova, izbjegavanje virusnih infekcija, koje su uvek okidač
u stvari najčešće su okidač, ali su uvek faktor pogoršanja bolesti. Kako je sada vaša terapija? Samo 3% obolelih se leči preko potrebnom tom biološkom terapijom. Zašto je to tako i šta je vama dostupno? Koja je vaša terapija? Onda ćete i vi objasniti prosto o čemu se radi, o kakvoj terapiji. Pa vidite, ja sam prvo bila na metotreksatu, pa kad bolest nije mogla da se stavi pod kontrolu, onda sam dobijala salazopirin, pa to nije bilo dobro i na kraju mi je uvedena Aktembra, to je znači biološki lek. I već nekoliko godina primam taj lek koji drži moju bolest pod kontrolom i ono što jeste važno, da taj lek se ne daje u prvoj liniji. Već se prvo kreće terapija sa ovim lekovima što sam ja rekla, pa ukoliko oni ne daju rezultat, idemo na biološku terapiju. Razlog za to jeste što su biološki lekovi veoma skupi. I onda se mora ipak pokušati sa lekovima koji su više dostupni, a jednako kvalitetni. Recimo, metotreksat može u 70% obolelih da dovede do remisije. Znači da bolest stavi pod kontrolu, pod uslovom da pratimo savete reumatologa. To znači da ne napreduje bolest. Tako je. Pa ovo je hronična bolest. Doktorka je rekla, hronična znači doživotna. Znači mi ne možemo da izlečimo, ali možemo da stavimo bolest pod kontrolu. A da li možemo da sprečimo, ali pre toga, o ovoj terapiji, nešto više i generalno terapiji koja se primenjuje na obolelima? To je jako važna tema, o tome treba stalno da pričamo. Posle ovakvih gostovanja nama često dolaze pacijenti sa prvim pitanjem: doktorka, ja bih biološku terapiju, jer oni shvate da je to jedna moderna, dobra terapija i tako. Ono što je jako važno da znamo, to je da naši pacijenti u Srbiji imaju šansu da se od reumatskih bolesti leče po algoritmima evropskih i američkih udruženja reumatologa s kojima mi sarađujemo, gde se edukujemo i čije algoritme pratimo. Naravno, o tome jako doprinosi činjenica da imamo dostupne lekove, gotovo sve lekove koji postoje u svetu, naravno u nešto manjem broju. Šta je važno da kažemo? Ti algoritmi podrazumevaju da je lekar taj koji vodi lečenje. Znači, pacijent kad dođe, upravo evo kao što je doktorka Lapčević ispričala, znate vi, od te šume podataka, od bujice emocija i shvatanja toga da vam se nešto dešava krupno. I raznoraznih iskustava. Tako je, komšinicinih priča, iskustava po familiji, tako budete strašno zbunjeni. I to je ono što mi vidimo kroz našu ambulantu i što negujemo, a to je zapravo taj prijateljski odnos sa pacijentom. Dakle, to su, kad se desi mladim ljudima, to je zaista jedna velika vest u životu i mora se tome pristupiti onako kako to treba. Dakle, objasniti pacijentima da nije prvi lek biološki lek. Znači, mi imamo jedan čitav niz lekova i upravo metotreksat, koji je doktorka pomenula, je zapravo zlatni standard za lečenje ovih bolesti svuda u Evropi, u Americi, pa tako i u Srbiji. I to je jedan vrlo potentan lek. Dakle, koji velikom broju pacijenata može jako pomoći i bolest staviti pod kontrolu. Šta mi kažemo kad kažemo stavimo bolest pod kontrolu? Da, šta to znači? Šta to znači? Pa opet imamo dva ugla. Za lekara staviti bolest pod kontrolu znači smanjiti zapaljenje, smiriti te tegobe koje pacijent ima i gledati da ne dođe do neželjenih dejstava lekova koje primenjujemo. Međutim, pacijenti to vide potpuno drugačije. Znate, njima je najvažnije da imaju dobar kvalitet života, da mogu da šetaju, da mogu da se druže sa svojom porodicom. Da žive što normalno. Da žive, da rade, jel tako, da se druže. I to je ono što je zapravo jako važno, uspostaviti taj pravi kontakt i što doktorka reče, prepoznati te želje u svom pacijentu. Dakle, mi imamo čitav algoritam lečenja gde ukoliko ta prva linija ne radi, znači nije dovoljno efikasna, uključit ćemo drugi lek, treći lek i onda ćemo u nekom trenutku, mi se dugo edukujemo za to i stalno pratimo te preporuke, dakle da bismo znali u kom trenutku i kada treba eskalirati terapiju i ići na potentniju terapiju. Kako se vi sada osjećate i kako vi sada živite i budući da ste predsjednica udruženja obolelih od reumatskih bolesti, koji su najveći problemi obolelih? Je li to zapošljavanje? Je li to... Šta je to? Najveći problem je bol. Bol, depresija
i invalidnost koja se razvija ukoliko se bolest ne prepozna na vreme i ne počne sa terapijom o kojoj je doktorka Tanja pričala. Znači, moramo to prvo da ispoštujemo, a onda da idemo dalje. Ja sam dobila bolest sa 42 godine, ja nisam otišla u invalidsku penziju, ja nisam imala želju da idem u invalidsku penziju, ja sam htjela da ostanem radno sposobna, da doprinosim sebi, svojoj porodici i društvu. Mislim, školovala sam se predugo da bi mi prva preokupacija bila da idem u penziju. Međutim, neki građani imaju prvo kasno postavljenu dijagnozu, jer nisu izabrani lekari prepoznali simptomatologiju i nisu ih uputili blagovremeno reumatologu. Onda poneki reumatolozi predugo čekaju da pređu sa jednog stepenika na drugi u lečenju, i ja tu imam primedbu, svaka čast neki zaista prate struku, kao što je doktorka pričala, i smernice i evropske i američke, ali neki reumatolozi previše dozvoljavaju da prođe vremena da se pređe sa jedne opcije na drugu u lečenju. I ja tu kao predsjednica udruženja uvek reagujem i molim da, znači, razmišljaju o tome da ukoliko pacijent posle jednog leka, posle 3 meseca, a najviše 6 meseci, ne uđe u remisiju, znači ne stavi se bolest pod kontrolu, da se odmah doda još jedan hemijski lek koji menja tok bolesti, i ako za najviše 3 meseca se bolest ne stavi pod kontrolu, taj pacijent je kandidat za biološku terapiju. Svako odlaganje početka biološke terapije jednako je invalidnost, gubitak radne sposobnosti, skraćenje života. Za paljenske reumatske bolesti, ako se ne leče kako trebaju, ne otkriju na vreme, mogu skratiti život i do 20 godina. A neposredni uzrok smrti bude infarkt miokarda ili moždani udar. Zašto? Zato što se radi o hroničnoj upali, hronična inflamacija. Ona zahvata čitav organizam, pa zahvata naravno i krvne sudove. I zato za posljedicu imamo kardiovaskularne neželjene događaje. Kako vi sada živite? Koje tegobe imate? Imate li tegobe? Ovih dana baš imam tegobe. Ovih dana više ne. Dobro vam je pitanje. Imam bolove u zglobovima. Jedan razlog je stres kome sam izložena, a to je mi završavamo projekat Evropske lige za borbu protiv reumatizma. Ne odlaži vreme za posao. Tako je. I treba prikupiti i obolele, treba prikupiti relevantne državne institucije i da taj projekat uradimo, zato što je Briselska deklaracija koju smo promovisali u Srbiji 2013. godine nama imala za cilj pod jedan poboljšanje, znači lečenja i ranu dijagnozu, a pod dva zapošljavanje obolelih. Znate, kad čovek ima bolest kakva je zapaljenska reumatska bolest, znači teška, doživotna, progredijentna, znači stalno se pogoršava ako se ne leči kako treba i vrlo nepredvidiva. Znate, mesecima ste dobro i jedno jutro ustanete i ne možete da ustanete u stvari iz kreveta kad se probudite. Znači, bolest vrlo ozbiljna i zato skrećem pažnju građanima da razmišljaju o tome, jer je onesposobljavajuća. Rekli ste na početku, posle 10 godina svaki drugi je invalid. Mi smo imali pacijentkinju iz Kragujevca. To ste vi rekli. Nisam ja, nego ona. Vas sam citirala, jel? Da. A vi ste nekog, jel? Znači, pacijentkinja je nama dala udruženju za slobodu da njeno i ime i sliku prikažemo. Jer je 11 godina lečena od strane izabranog lekara kao degenerativni reumatizam, da bi konačno dobila dijagnozu reumatoidnog artritisa i onda sa 52 godine otišla u penziju, jer je već bila invalid sa 2 dece. Znate, materijalna osnova za život je veoma važna i ako radite, onda možete da doprinesete i sebi lično i porodici i društvu. Ali ako ne radite, znate, teško je. I to utiče na bolest. Znači, to nezadovoljstvo činjenicom da nemaš ni posao ili da si postao invalid, a nisi morao da postaneš. Znači, narušava mentalno zdravlje. Pored, znači, pogoršanja fizičkog, bolovi i otoci i jutarnja ukočenost, postoji kod 80% takvih pacijenata depresija. Pa znate, moramo svi zajedno da razmislimo ko ima pravo
da nešto ne prepozna i da ne pomogne pacijentu. I ja sam zato prihvatila da budem predsjednica udruženja, da pokušam da pomognem. Moj telefon, moj mail je dostupan na sajtu www.ors. Ko se god meni obrati, ako mogu, ja mu pomažem. Verujte. Sjajan posao radite zaista i evo, čuli smo i shvatili, više puta smo ponovili, dakle, najvažnije je na vreme prepoznati bolest, ali i ne možemo je izlečiti, ali može se staviti pod kontrolu, ali možemo li sprečiti to? Pa da vam kažem, što se tiče reumatskih bolesti, tu ima, to su multifaktorska oboljenja. Dakle, ove zapaljenske autoimunske bolesti zapravo ne možemo reći da je jedan faktor utiče na pojavu ovih bolesti. Možemo li smanjiti... Znate kako, to je sada već priča o onome, nemojte biti pod stresom, živite zdravo, hranite se, fizička kontrola, tako je, fizička pokretljivost, sport i tako. Međutim, mi znamo da u 21. veku to sve vrlo često ostaje na nivou saveta. I to je vrlo često i problem u ambulanti, znate, kad kažete pacijentu, e, sada vi promenite kompletno svoj život iz korena odjednom. Zato je važno da pacijenti veruju svom lekaru. Ako su došli kod lekara kome ne veruju, neka promene lekara. Njih čeka jedan dug put, doživotni put i moraju imati dobrog saputnika na tom putu. Ja moram da kažem da je veliki broj žena zapravo naših pacijenata, jer ove autoimunske bolesti mnogo češće pogađaju ženski pol. Za razliku od recimo jedino ankilozirajućeg spondilitisa, gde su muškarci mnogobrojni. Tako da jedna žena koja kao mlada žena dobije dijagnozu zapaljenske reumatske bolesti, jasno je da ona treba da ostvari tek sve svoje životne i socijalne i sve druge uloge. Tako da dobrog saputnika u lekaru mora naći. Baš kao doktorka Lapčević. Tako je, tako je. Neka to bude čak i ranije. Znate, sad u 20. godinama se otkrije bolest ili čak imamo i ovu grupu gde mlada deca, mala deca oboljevaju od zapaljenskih bolesti. Te osobe tek treba da ostvare i svoju majčinsku ulogu, svoj profesionalni potencijal, da rade, da se dokažu, da gaje svoju decu. Dakle, to je jedan dug put i jako je važno da imaju dobrog saputnika. Na Institutu za reumatologiju ja moram da kažem da je većina naših lekara zaista vrlo posvećena svojim pacijentima i obzirom da se mi družimo često i da godinama lečimo te naše pacijente, to već postaje na neki način prijateljski odnos. Tako da zaista naročito imamo sluha za te mlađe ljude koji su i radno sposobni, radno aktivni, a koji često dođu depresivni, zabrinuti, tužni. Tako da moramo imati za to razumevanje. Mnogo vam hvala na odvojenom vremenu. Drago mi je da smo posvetili vreme i prostor ovoj važnoj temi. Hvala vam još jednom.